Dobar dan, tačno je 15 časova, vi pratite prvi program Radio televizije Vojvodine i pred vama je novo izdanje emisije Nedeljom. Nadamo se da ste na pravi način iskoristili ovo hladno februarsko nedeljno popodne. Danas je uz to i Dan grada, možda ste i bili na nekoj od tura koje je organizovala turistička organizacija našeg grada, te da ćete u narednih 50 minuta biti uz sve one priče i sadržaje koje smo za ovo nedeljno popodne izabrali za vas. Pa tako u ovoj kratkoj najavi što možemo da vam otkrijemo, danas ćemo razgovarati o događaju koji je uspeo da se ubeleži na svetsku mapu Highlandera, a desit će se u martu mesecu na Fruškoj gori. Kod nas u studiju danas biće tim povodom Marija Radojković. Takođe, veliko mi je zadovoljstvo što na samom početku mogu da vam otkrijem da će nam gošća u studiju danas biti i svetski poznata i priznata akademska slikarka Gala Čaki. Takođe razgovarat ćemo i o muzici. Gost ovog nedeljnog popodneva biće kantautor Vladimir Vještić. Najavit ćemo i jednu zanimljivu humanitarnu akciju koja se idućeg vikenda dešava u Novom Sadu, a znate da u saradnji sa bioskopom Arena i ove nedelje, tačnije sutra, vas vodimo u bioskop. Imamo jedan kratak zadatak za vas. Uskoro ćemo otvoriti i linije za vaše pozive, a sutra se u bioskopu Arena gledaju Tommy, Jerry i to sinhronizovani sa početkom u 6:15. Još jedna od stvari koja je i takako popularna, bar kada je naše nedeljno popodne u pitanju, jeste i naš porodični sto, a ove nedelje o tradicionalnom vojvođanskom doručku. Zašto je to tako i šta se obavezno mora poslužiti kada je vojvođanski doručak u pitanju, vidjet ćete ako ostanete naravno uz nas. Još jedna od poznatih stvari, bar kada je emisija Nedeljom u pitanju, svakako jeste i muzika koja se kod nas svira uživo, tako će biti i ove nedelje. Sad, ove nedelje jedan bend koji ima prilično interesantno ime. Svi oni koji su nekada možda imali prilike da pogledaju Netflixov dokumentarac Ashley Madison, pa onda oni znaju odakle je ime. Petar, gitara, Dejana, vokal, saksofon i flauta i Srđan za klavijaturom. Dobrodošli vi nama još jednom i hvala vam što ćete biti naši muzički gosti. Kada bismo pričali malo o repertoaru, šta je ono došlo do te slučajnosti? Evo, razgovaramo konkretno o imenu. Gledali smo kao... Pošteno, neću vas više zadržavati. Tu smo da sviramo i održimo zapravo jedan pravi mali koncert za sve naše gledalce. Što slušamo kao prvu muzičku numeru? Kao prvu, hvala. Pratite emisiju Nedeljom uživo, smo iz našeg studija 3, a u nastavku našeg nedeljnog druženja razgovarat ćemo o Highlander događaju koji će se u martu mesecu održati na Fruškoj gori, a pritom ovaj događaj uspeo je da se upiše na svetsku mapu Highlander događaja. Ovim povodom vaša i naša današnja gošća je Marija Radojković. Marija, zdravo i dobrodošla u naše nedeljno popodne. Hvala, bolje vas našla. Evo, za sve one koji nas možda nisu gledali pre par godina kada si nam bila po prvi put, da objasnimo našim gledaocima šta je zapravo Highlander događaj i šta je ono što će se u martu desiti na Fruškoj gori. Pa Highlander je vrlo jedan specifičan događaj koji u fokusu ima. Mi već 6 godina smo prisutni u Srbiji i kažemo da je to međunarodni događaj zato što se bukvalno kao koncept dešava. I svaka vam čast zapravo na tome. Hvala, hvala puno i ono što bi tako je da taj ranac predstavlja i dnevnu sobu i spavaću sobu i sve i onda je to ono što je baš onako jedinstveno spet i to je ono što uvek kažemo da je ljudi podcenjuje, onda ona onako iznenadi. A u stvari ona doslovce bise. Tako je, to je onako, imate jedan raritet koji želite da podelite, ali malo i ne biste hteli, biste onako da čuvamo sebično. Tako je, ali evo ovog puta... Što se tiče samih kriterijuma, šta je ono što sve mora da se ispuni da bismo uopšte bili deo ovog događaja? I dodatno pitanje, kako raditi... To će biti odličan savjet zapravo vaš. Kako raditi na toj mentalnoj snazi koja je u ovakvim događajima zapravo možda čak i prisutna? Pa da, prvo da odgovorim kako smo uopšte uspeli. Pa prvo imali smo tu da će ovde baš biti najveći izazov na Fruškoj gori što će ljudi doći da pocene. A onda će ono, tako je. Ali to vidite i po tome kako ljudi kao dobro idemo odlička podešavanja. Tako je. Gde onda i sami sebe vidimo gde smo i da napravite i drugi korak i treći korak i sebi kažete nije tajnja. Jel da? Tako je, da onda tu mentalnu vrednost uvek stavite daleko ispred fizičke. Možda fizički prvo se pitate. Svakako neko kome je Highlanding način života preporučili
da dođemo barem jednom i da pokušamo da i mi postanemo deo ove priče. Pa sve te vrednosti i onda i to ona zona komfora u kojoj vi ujutru pomislite šta je meni ovo trebalo u životu. Metražu, tu elevaciju terena. Vrlo dobro mora da znate da optimizujete stvari. Tako da Highlander je daleko, daleko više od tih nekih stvari, jer vi prvo pakujete ranac, kupujete ovo. To je to ono što... Prava priča. Tako je, nije šminka, nego je realnost. S obzirom na to da je ovaj događaj zakazan za kraj tada i ništa, spremajte se, a mi ćemo svakako, sigurno sam doći da podržimo kao Iva Nedeljom. Mi vas pozivamo i naš slogan još ću malo da vidimo Probuditi Marija i na pozivu i na gostovanju i puno sreće naravno u daljem radu. Hvala vam najlepše. Eto, nadamo se da ovim lepim muzičkim notama bojimo ovo malo tmurno nedeljno popodne, a u nastavku zaista nam je veliko zadovoljstvo što ćemo imati prilike da čujemo i priču naše sledeće gošće, a u pitanju je svetski poznata i svetski priznata akademska srpska slikarka i kolekcionarka Gala Čake. Gala, zdravo i dobrodošla po prvi put u naše nedeljne. Dobar dan, moje poštovanje. Mnogo mi je drago da si izdvojila vreme u svom gustom i tom svetskom rasporedu i evo da ćemo malo i našim gledalcima predstaviti sve ono što radiš. Jedna od aktuelnih tema sa kojom bih volila da započnemo ovo tvoje gostovanje svakako jeste i Pekinško bijenale na kom si se pojavila po čak 3. put. Svaka ti čast na tome i odakle takav kontinuitet? Da li si ga uopšte očekivao? Nije slučajno. Jedna od interesantnih stvari jeste da zapravo na konkretno ovo Pekinško bijenale prijavilo se 5000 radova i od tih 5000 radova tvoj možda veća od svojih dela, jel? Ali evo, šta ti znači to iz ugla? Pa znači vam političkih zbivanja i svega što je nešto drugo važnije od umetnosti i kulture, ali ja sam zahvalna za sve te mogućnosti koje mi se ukazuju. Još jedna od izuzetno lepih su i neki šejci. Sad, zanima me kako do tog kontakta, gde oni vide bogatijih ljudi u Kataru i onda smo za njega stvarali 2 nedelje. Od tih 2 nedelje ja sam uvek spremna da idem tamo da drugi ne. Ona nastave da žive neki drugi život. Ja bih voljela da čujem, pošto evo, svi smo nekako, ljudi koji radimo ovde, svi smo u nekoj vrsti kreativnog posla, penim kreativnim blokadama. Šta bi bio tvoj savet, šta da uradimo kad nam se dođe onaj dan, sad mi se baš ne da? Pa mene neguje disciplina učenja, ali nekako onda uplovimo u neke druge kreativne vode u smislu učenja. Ja tako sebe negujem kada ne... O kreativnosti, radu i učenju na sebi nastavljamo i u naravno nastavku našeg nedeljnog druženja o pesmama. Vaš i naš današnji gost, kantautor Vlada Vještić. Vlado, zdravo. Ćao, drago mi da te dobro nam došao, izvoli, sedi pored Gale. Taman sad imamo ovaj kreativni moment. Krenut ćemo, evo Vlado, ovo tvoje gostovanje po prvi put u emisiji Nedeljom sa naravno tvojim pojavljivanjem na jednom renomiranom festivalu gde si se starogradske muzike. Da. Je li tako? Gde si osvojio 2. nagradu i to sa pesmom Oterajte tamburaše. Ništa lično. Pa, boga mi, pošto smo tu... Vratim kući, ja ipak odavde. Pa, upravo to. To je nastav i Bako Jovanović. Evo, iz tvog ugla, kako si ti zadovoljan pojavljivanjem na ovom festivalu i kako si uopšte zadovoljan čitavom izvedbom? Ma ne, ta stvar je bila potpuno kad se drzneš, kad se usudiš da pogledaš nekim poslom, u ovom slučaju muzikom, onda da će ih imati, naravno, mada ne vrede svi isto, ali nego je pravljen. Zanto to što ova pesma ima neke rock elemente. Da, ja sam rocker po vokaciji. Kafana i rock'n'roll je neka priča na koju ću ja da temeljim i ono što budem radio u budućnosti. Tako da je, kad čekaš zoru, dolazi konobar, šta smo imali i tako dalje, neka, kao što sam rekao, dođem do tih usamljenih ljudi, jer ne znam, prosi naravno prihvatamo te dakle, da na neki način, dakle... Telefon, pošto neko že... Divno. Idete sutra u bioskop ukoliko budete znali da nastavite stihove jedne stare pesme koja je sada dobila novi aranžman uz
kraljevski simfonijski orkestar, ali iz Engleske. Može, ako možda već znate o kojoj. Ajde. Znate da svake nedelje redovno u našoj emisiji Nedeljom imamo i rubriku koja se zove Nedelja za otputovati. Iskoristit ću sekund vremena da se najiskrenije zahvalim moje dragoj koleginici Mileni, koja je imala prilike da uoči božićnih i novogodišnjih praznika poseti London i zahvaljujući njoj gledamo kako izgleda London zimi. Što ste bili uz naš prvi program, sledeće druženje zakazujemo vam upravo za 8. februar, tačno u 15. Za sam kraj, Ashley Madison. Doviđenja.